Poštovani gospodine, ma to se rugaju. A moja Luce, tako ti je to pošlaba. Na početku pisma poštovani gospodine, na kraju s velikim poštovanjem, a u sredi ništa i kod onoga ste stražija. I još in ža. Neka dade penziju, pa nek odmah skine crmeniku. Svakakva slika. Kad ti nisu dali penziju, onda su trebali napisati da si gad, lažov, neradnik, niko ništa ne, poštovani gospodine. I na kraju pišu, imate se pravo žaliti socijalnom sudu u Štutgartu. E, žalit ćeš se, da što? Moraš se žaliti, odmah piši, ja ću ti govor šta ću im pisati, čađa i njo. Kako ću pisat kad ne zna Njemačku? Če jesi ga? 20 godina u Njemačkoj ne znaš Njemačku, šta onda znaš? Ja bi na tvome mistu... Hajde, ugasi te propelere. Ko kaže da ne zna? Eto, izbij niko. Dobri sluca. Šta zvoni? Pite šef pok ima brota. Da. Tut mi lajt šajze ga. Hajde, vidiš da znadeš. Ja nijedne nisam ovakla što je kukila. Ne piši im to što je skazao.
Rasti, ja znam govorit, ali ne znam pisat. Ako ćeš da ništo je napisat, ali ajde ti napiši ovu adresu sa koje je došlo ovo pismo. Pogledaj samo prvu rič, kolika je, evo, gledaj. Ujedu ga će. La, diš, di, si, s, ke, ru, n, g, a, n, s, n, a, l, t. 24 slova u jednoj rič, pa aj ti to napiši. To ti će, ali koji su to jeski zubri. A di je još drugo, gledaj, ni, der, pa je, am alten Weg nach 84 slova i 5 brojeva u jednoj adresi, pa je napiš. Jel ovako adresa ko Stipe Matetnu? Matetnu ne spominj. Jel tako adresa ko svi naših penzionera? Ko svi Hrvata šta primaju penziju i njima. Kaj opet udarilo na tužnog Hrvata? A ja mislim da je Hrvate namjerno bacilo na ovu adresu. Mislim da će ljudi odustati od traženja penzije kad vidu ovdje ovu sotonu. Ja sam mislim dana vježba i govoriti i pisati, ali ne da se, neće. Počnu mi se slova dvostručiti na sri riči. Znači što ovo gleda, dupla sve ovdje gleda. Znači zato Matetna zove ovu adresu sotona. Ne spominji Matetnu, reka sam. On ima penziju, ti njega spominje, ne spominje. Lako mu je bilo, dopka mu je doktor namistija sve dobre rezultate, sve mu bolesno. A šta ću ja jedna bez penzije? Od čega ću živjeti? Sučin ću Željku da Roberta oženiti. Sučin će Robert popraviti auto. Da ima Robert popravi na kvu auto. Kakvu auto? Na kog merđu. A nisam kazao, robo slupa meri. Slupa? Slupa, a njemu ništa moga i gore proći. Moga i bolje divcem. A biš bolje kao sta živ i zdrav. Moglo je auto biti živo i zdravo. Majka živi i zdravi ljudi, a pa Horska nemaju auto. Ne griši dušu i ko. Više mu može trajaš teka Malbora, nego auta. Suči sa popravi. Sve bi ja zaboravila da je Švabo da penziju, da Bog da se pod njim propuntali. Pod nami se propuntalo, pod nami. Jer bo je Švabo odredio, a pod kim će se zemlja propuntati. Može Švabo određivat kad ti nesposoban. Ja nesposoban, jel? Ja nesposoban. A ko je kuću sagradio? Ko je stan kupio? Ko je garažu napravio? Ko je tri auta kupio? Ko je dicu obuva i odiva? Ja sam bila jesi. Najveća žrtva. Kako nisi? Ostavio si me samo s dicom. Ajde. I tako 20 godina. I ubit ljubomoran. A sama ligala, sama ustajala. I ja sam sam ligaj, sam ustajala. Pa nikome nije zaret porko teza. A ti samo sla Marke. Ljubi govorio da ščedim. Ja se jadnica nisam smila pošteno najs. Čekaj malo. Evo, ovdje su sva pisma. Evo, a ja ću uvesti jedno ovako brezreda. I već znaš šta u njemu piše. Sad ću vas i moja ljubav napisati. Kad ti pročitam, onda reći kakva si. U prvom redu mog pisma, valje nisi Marija, to je rič najstarija. Dalje. Dragi Iko, pošto ne moreš doći za Veliku Gospu, moga mi mi poslat maraka po Matetni, džava tešnjin odnija. Jer bi oboj lice za Gospe na ekskurziju, treba je nova obuća i odića, dica hoće sve po najnovijem modi. More biti da bi Matetna i opet je džava s njim odnija. Moga pritrat u svom auto ne lustere šta skaza da će skupiti. Aj, kojim srećan iskupija kad ne vrezu. Kažu da tamo ima liti bunda po sniženju, pa bi mi moga kupiti par komada jer mu nema šta obuć za zimu. Ne moga se na kaj na otpadu naći. Znaš da se udaje moja sestra, i daš bit kum, pa kup kakvi lipi broš do 1000 maraka, taki običaj. Naš Robert navalja kupiti auto, jer bo se svi njegovi vrsnici vozaju, pa ščedi Marke mojiko. Voli te tvoja Luca. Eto, vidiš da sam pametno govorila da ščediš. Jesi ti pametno govorila, ali ja nisam pametno radija. Štedija od tebe, pa teb dala. A šta bi od nas bilo da ja nisam njima upravila? Bili bi bogati Luce. Nisam to tije reći. Tije sam te pitaj šta ti kažeš za ovo pismo. A, lipo. Lipo, e? Ovo meni sliči kako je na ručbenci.
silovanje, a ne pismo. Pa šta ću ja kad je sve tribalo? E, sad se ne čudiš švabama, gdje na početku pisma pišu poštovani gospodine, na kraju s velikim poštovanja, a u sredini ništa. Tako i moja Luca, ista si švabica. Na početku, dragi Iko, na kraju volite tvoja Luca, a u sredi šalji, ko šalji, šalji. E, da si kaj i drugi ljudi, imali bi zaradu i penziju. Velika sam ja žrtve formula. A ja se moram i danas stid kada niko dođe u kuću. U svakoga parket, a u nas ova da šurna, pa meni će biti sramota. Sad ćem parket pa da moram pravi drugu kuću gdje stanovat. Tako je u svakoga. Jedna lipa kuća s parketom za goste i pokazivanje, a druga za živiti. Jel, da se ti možeš par parketom, tapetama i namješati. Hoću imaš da i ostali svi. E, onda ću ja zalijep parkete na plafon i tapete gor, pa ja te ti možeš i mogu slobodno odat u kuću. Neću se bojati. A šta će kuća ako u njoj ne mogu živjeti? Ne da svako govorija na doktorskoj komisiji. Odmah te proglasili ljudi i dali penziju. Ovako, šta ću ja? Jo, Bože moj, moga križa. Pa Bože, Bože, vidiš li kog si đavla stvorio u ovoj ženi i šta si ga meni uvalio, a kome je to tribalo? A crka bi da te nisam ti. Aj, di ja pođu za te kraj, na ti moji momaka. A koji tvoji momci? Da te ja nisam ženija od Slavka Divca na oni sviti. Da sam pošla za Grgu, sad bi lipo bila u Minkenu, imala svoju gostionicu. I da sam poslušala mate pa se udala za Tadiju, sad bi se lipo kupala u moru misto one njegove kebare maretne. Eto, vi zašto ste, sve ste vi iste, uvi mislite da je više tamo gdje niste. A Tadina i Grgna kukaju što se nisu vratili. Neka su lude. A more biti da kukaju šta se nisu udale za me. A jedna ti ja šta reći, ja ću kukat za tobom. Ja ne sada, dok nisam dobio odbijencu. A lipo, da nisam slučaj đavla, ne bi ni odbijencu dobio. Hoćeš kazat mene? Ja spomenija đavla, ti se pripoznala. Ej, jesam ti lipo govorija da... Nisam za staru kupenziju. Ja sam samo govorila da volila da se vratiš iz Njemačke. A kad sam ja rekao da nisam još star za penziju? A ja sam onda mislila da tražiš invalidsku, kaj ima tepno? Ne spomnite! I kad sam, i šta sad, kad mi je doktor, napisa mi je da sam dobro, naša mi je sve dobre rezultate i nisam... A ja sam onda misla da pokušaš kaj Stipan, pa i bolje, da se praviš nako faličan u glavu, mođane, nako sikički. Je, da se pravi lud. A ja sam računala da će to najlakše proći, da se švabe ne razumu u naše mođane. I sako je ovako ispalo i ko kri. Gospod Blažen, ja sam misla da će to tebi ići kao šale. On malo premistija za lipti parket i tapet na plafon. Bila sam sigurna u to da ćete proglasiti ljudje. I proglasili te tako prije 2 godine. Je, i dali mi privremenu penziju. Proglasili me budalo na određeno vrijeme, jer to Bože ima izgleda za ponovno ozdravljenje. Postanike danove pozvali na prigled u Njemačku i pronašli da si ozdravija. Bože moj, kako mi zna ludovatki prid menom. Kad ste tako predobrazna, onda mi je i drago što sam dobio odbijenstvo, eto pa sad pukne. Ma, gdje čovjek što se hoće odreći 2220 maraka mjesečne penzije što smo primali ove 2 godine? 2220 maraka i 33 veniga. Iđava, 2 venigu. E, hoću mi precizno. A koja ti je koriska sa lipo dobija preciznu odbijenicu? Pa mi zna biti ludi je tribalo. Ja nisam mogla vjerovat da se moram utjeti. Zna kako ti to i radi. Da more biti da si pametan i da si pametnije zborjeno kad s mene prosije. E, dobro da si prosjetku spomenula. Treba sam samo tebe dobiti tamo pridone doktore. Siguran sam da bi odmah dali trajnu penziju. Odmah mi rekli da sam lud, čim sam tebe uzem za ženu. Ja sam te lipo svitovala kako ćeš manjitati. Kaj iz tipa, ne ovako. Dok dođeš pred komisiju, počneš trest glavom, zagutat zubima, odmah razbacaš sve papire, ti god vidiš koji papir udari u šnanjilga, zgužvaš ili zabaviš, sva pisma, sve potvrde, sve dokumente, zakolutaš.
s očima, razrugat ćeš ih, kidat ćeš ih začarati, to tako ostriba. Čuj, meni sad dođe da zapali sve potvrde, sve nalaze, sve ovo. Ajde, nemoj se sa šest. A šta će biti ako švabe to otkriju? Šta će? To, da su dva čovka iz istog mista oboli od iste bolesti. Epidemija? Šta će reći Stipan na to što sam ukrao recept? Stipan je inako zapravo poludio. Nikita zapalija poštara u torbu. A šta je to bilo pred komisijom? Šta je zbalio? Samo sam govorio o istinu. Kad će ti za gospoda čega onda proglasne? Čekaj, Luci. Ma čekaj, ne razumiš. Oni očekuju da ću ja lagati. Ja govorim istinu, onda moraju reći da sam lud. Oni su cijelo vrijeme, oni su se ništa ugurkali i govorili dum. A što onda knjih napisao? Da, ja znam, to i mene čuo. Onaj privodilac je pucao smija, a i oni doktori, skupa s njime. I ti miš da se dobro ponaša? Ja da sam bija na istom mistu, ja boma rekao, ome nisu daske na mistu. A da ti nije ko isto? Ko pa isto? E, vidiš. Prije 2 godine to ti je uspio, niko nije zna ni kako si, ni zašto dobija penziju. I to je lipo prošlo, za ništa. Da, mislim. Onda se počelo šuškat po selu da si dobija rentu zato što smo ga nika. A se mislim, mogaj, niko iz sela, znaš kakvi je svit? Javite švabama da nisi lud da ti ne daju penziju. Tako. Ma ako ti je prije 2 godine uspio i dobija si ovu privremenu, mora si i sad... Matetna, kidu usla. Čekaj malo, Iko, ne moreš odmah bacat na čovka dok nisi siguran. Za matetnu sam siguran i kad nisam siguran. A, da je, svakakav je, nitakav to je, a nije izdajica. A znaš koliko su ga komunisti gonjali, zatvarali, pasuši uzimali? Ništa ti, Luce, ne znaš o ljudima i o politici. Baš zato je sumnjiv što su ga gonjali. Kako će im zadobiti? Čuješ šta govoru ljudi iz nove vlasti? Najsumnjiviji je onaj koji nije sumnjiv. Da, to su budalašine. Kako mora biti sumnjiv onaj koji nije sumnjiv? Čula, to govori i naš robo što radi u našoj tajnoj hrvatskoj službi. Takva služba traži one na koje se najmanje sumnja. Pa vidiš ti tog čovka i toga, razumiš ti i mene. Iđem lajat na komunizam, iđem pivati hrvatske pisme, iđem u zatvor, a sve to samo da se ne posumnja da je špijun. A ko je špijunira za komuniste, špijunira i za švabe. I javlja švabi da Iko nije lud, već da se pravi ludi. A onda Šotona javi Iki da nema penzije. Čekaj malo, Iko, ne moraš tako na čovka. More, sreća što i mi imamo pametni ljudi koji znaju pravi. Pravu istinu, a to je, u koga sumnjaš, ne sumnjaj. Ko je sumnja na Judu, aj, samo niz da Isusa, pa sad ti vidi. I svak je sumnja na Jozu da je da izdajica Hrvatske i da je špijun, a on na kraju spa čiska dite. Ima, čekaj malo, Iko, ne more tako biti. More. Ne more biti čist koji je sumnjiv, a sumnjiv koji je čist. More. A ne more. More, kao ja kažem. A onda ti ja kaže da je naš robo javija švabama da nisu ljudi da ne daju penziju. A gdje će robo to javiti? On njega najmanje sumnja. Kako će sumnjati u svog sina? Jesi li reka da treba sumnjati onoga u koga se ne sumnja? Nemoj ti sad meni uspoređivati Roberta i Matetnu. Matetno, dok sam bija u Minkenu u istoj sobi, Udba je čula svaku rič koju sam progovorio u sobi. A daj, ne griši dušu, Iko. Kad su te pridrasta slušavali, onda si sam živija. Onda su mi izdali zidovi moja luda glava. Koji zid? Udba je imala neke aparate, to stavi ovdje i sve što ti pričaš, on čuje. Pa će čuti kad sam, nisam sa sobom. Čuješ šta ti govorim, u gradu tu telefon i ti pričaš, a oni čuju. E, ali sve udanje vrijeme došla i stava na kraj. Naša sino, djel. Ma, nisam, nego sam promijenio priču jer bo sam znao da me slušaju. Odam ti ja, Luce, ovako po sobi, i govorim kako nema bolje države od njihove. I svako drugčije misli, govna neka ide. Ne znaš ti, Luce, kako sam ja vara zidove i komuniste. Sve to dok iđe ovako i priča po sobi, ja i sve ovako činim. A govorio sam proti Švaba jer sam znao da oni to volu. I sad se pita šta nisi dobio.
Šta ima to veze sa djelom? Žava me od nija ako si normalan. Samo šta ću, abo to ne prizna. Priča da svi sve zna šta će ljade govori u svom stanu, a on ružija švabe. Ja sam švabe ružija samo da privarim udbu. Ni da to švabe ne zabilježi. Kako misliš? E, ako je udba mogla met mikrofone, a šta nisu mogli švabe? Bojim se, nemaju maraka i mikrofon. Čekaj, Luce. Ti misliš da su mi švabe snimale dok sam govorio kako su vašti, kako nas gonjaju ka Bog glavu, kako zaradiš ti, ali opet sve vratiš. Eto da sto rekam men šta snima. E, ne bi ti dala penziju, tamo mrtav pa primjeno. Ja sam švabe volio, ja sam to samo onako govorio. Koja ti je korist pravda se primjeno švabi, kaži džava ti ješćinu od nija. Dala mi name i na moju ješćinu. I šta se ti imaš mišat u politiku? Ne bi se ja mišao da me se nije slušao. Šta sad dobija? Falija si komunizam i ružija švabe. Sad će otvara knjige koje šta radi i govori. Otvara će ti. Čuješ šta je dobila? I veselija se koga će tamo pročitati. Šta ti misliš da nakon na prvome mislu u svoje ime? Vidite ti pravljene gdje je ovo došlo. Ja sam im tu. Najsumnjiviji oni u koga najmanje sumnjaš. Viš kako braci. A viš u sebe nisam sumnjan i najmanje. I onda kad sam ja to govorio, bilo je to radi Roberta, da ga puštu iz zatvora, da vidu da mu se čača ne miša u politiku. Ja sam u to vrijeme bio spreman odvezati cijeli život zbog njega. I onda kad sam to govorio, odmahiva sam ako ruko. Za gospu ja tebi viruje niko. Ali oni nisu mogli snimat kad se odmahiva, nego samo šta si govorio. Svijete, ti ne li još će ispasti da sam ja protiv Hrvatske države, da sam izdajica. A evo, tu su dokaze, vidite samo koliko sam maraka poslao, gledaj, evo, tu su potvrde, gledaj, evo, 3000 za Dubrovnik, 2 za Vukovar, 2 za AVO, gdje je ono, evo, 1000 za Paragu, 500 za AVO, kažu da za Paragu nisam trivani dao, ali začunaj to sve, to su dobri novci za Rovanje. Ja, mora niko misliti da se to dava, baš da se opravdaš za svoje riče ako te nađu u knjigama. A kažu da su našli Niku Perna. A čuješ? A on naki i Nik Hrvat, emigrant. Robo kaže da ima još imena. A mene, nije spominjen. Ko? Hajde još! Hajde to! Alo, ko je? Jaja, sjedi. Ma nemoj mi reći. Ma rekla sam ti ja da će on. Ko će za gospu čuć šta ja i ti razgovaram? Spremila sam, jesam. Čuj da te upita. Dobro, večeras u 9 sati. Dobro. Ne znam, bil se vesela je kukada. Ko je bio? Željka. Večeras će biti ono što je davno trebalo biti. To će biti? Zaruke. Zaruke. Čije zaruke? Željkina. Čije željke? A valjda naše čere. A di će se dite još odavno? Kako dite kada je prišla 21. 21 godinu i nam ima čijel. Moma. Džon Matetno. Matetno! Na. Neće moja čer biti nevsta tom banditu, razumiš ti mi? Ma bode, sritan, šta je hoće uzeti kod ludoga čače, da nije zastarčila? Ne. Sad ću svima u selu reći da nisam lud, ne da sam se pravio ludi, još ću im pokazati ovo rješenje. Ne, džavle, jedan, di ćeš to raditi? A šta mi drugo preostaje? Sam mi lud tribaš, ludonja, misliš da bi se Čon javija Željki da nije tvoje penzije? Sve stigla od bijenca. Ja ću reći da je ponovilo rješenje. Koliko smo primali u veniku? 1220 maraka i 33 venika.
Ja ću reći da je ponovno rješenje i klipo maraka. A ja, šta ću ja? A ti li voda je posebno manita. Jel ti reći da imaš pravo na šalšu? Lipo što ti planirala, Luce, ali meni je donijela manita, razumiš? Pa ne može jednom čovku, svaki dan sve pisto na pamet mantu. Se izgubiti, pravo da preče, izaželja sam se i koju pamet ću ljudima pročitati. Ajde, nema pamet, čuješ? Ja sam je izgubila. Večeras kad dođu na zaruke, najbolje bi bilo da se negdje sakriješ. Otiđi u našu sobu, lipo, ne izlaz dok su puta čeljad, ja šta zatvorti u ormar. Gospu, Blaženo, ovo stvarno prišlo svaku miru. Udajem čer, pa se moram sakriti u ormar da me ne vdu. A šta si nerazuman, pa nisam ja kriva šta si dobio otvijencu i šta je ispalo kako ne bi imala. E, a ne može više ovako. Narode, nisam lud, narode! E, ja sad će dvojim se virovati, da ti svidija pametna čoka da viče, nisam lud, šti ovo meni. Nisam lud, evo ima ni rješenje i to od njemačkih doktora. A ko ima boje doktor od njema? Da si dobija penzi se lopti virovala, a ovako niko neće virovat da nisi stvarno lude. Možda su pravo lude. Možda su pravo, ali ja ovo... Nabra. Iđe Luce. Iđeš. A šta zna Manč ovom diđu? Iđem tamo gdje me niko ne zna i gdje ja nikog ne znam. Iđem da se ne vrati. I misliš ti to ozbiljno? Najozbiljnije, Luce. Ne mere tako, Iko, ne mere. I ti mene ostavija na cidlu. Ja tebe ostavljam slobodnu, a ja sam slobodan i ti me volja. Jel ti jasno? A nisi slobodan odnit sobom i moju penziju. E šta želim? Tvoju sam krvavo. Koji ti je čao, Luce, šta bo? Rekla sam, ne mereš otići i odnit moju penziju, koju sam krvavo za rada. Koju tvoju penziju nemaš ni dana radom staža? Jel? Znate, nije radni staž šta sam te 20 godina čekala, šta sam ticu gojila, kuvala, čistila, šta sam nolko betuna za kuću izmišala, šta sam nolko krunica za te izmolila. Švabo to poštuje, pa daje ženi penziju kad će ovdje. Zato bi ti baš i neživ otići. A šta će biti ako ja odem i ne vratim se nikad? Ču te iku. Jel se boji zatvor? A? A znači triban ti, jel? Samo mrtav? Ili lud. Da dobiješ moju penziju? Eto neka tako bude. A bojiš se zatvora? Ne bojim. A bojiš se Boga? On će oprost kad vidi u što sam se upetljala. Daj mi tu pucaku. Daj mi tu pucaku. Biće to bolje i za me i za me. Ja ću sam ću se upti pa ćeš ti kao moja udovca prim penziju, upravit ćeš dico, dignut će mi spomenik i eto, sve će mi kako tri. Hoćeš reći da ti sam sebe upuce? Hoću, evo, ja ako mi ne vjeruješ ti ga drža, ja ću povući obarač, eto, samo da ti skinem griz duše. Kažiš, ali te ko znaš šta šti? Neću, evo ti drž. Pišto i pravo umoždane, evo jednako... Ti se javal ne vrdaj! Ne vrdaj ti, sti bravo! Halo, jesam ja sam. Je? Jesam, znam. Iko, je. Je, imamo isto ime, isto prezime. Isto čačno ime, je. A rođen sam 5.5. 41. Aha. Evo sad ću pogledati, Mičko. Evo odmah. Ček samo da čale uzmi. Ne mrdaš o ti. Ček. Evo, Mičko, odmah ću ti javiti. Evo. Evo ovako. 130844. Goru vrbu, piše. Zabuno. Znam, razumiš. Dobro. Zdravo, mislim, Bog to bi djelja. Hvala, Mišća, hvala. Ovo pravi pistolj, nije nego plaći. Da se tako smiješ, kod? E, baš neću kazati. A ako ga ostane, neš ga ti. A niću, Luce, sad kad Boga će ovog praviti gluposti. Ono, jesam lud službeno, ali ovako, digi. Ajde, pošta ti je, neka evo, postavlja sam pištolj. Ajde, kazuj sve po redu, ajde, kazuj. Ugasne propelere, rekao sam. Dobili smo peziju i to stalno.
U iznosu od 2220 maraka i 33 venika. A odbijenca? Pa koja odbijenca, misliš ovo? Baš sam se čudio gdje je taj i koji je taj da mu ga iko ne može zvizrti, a? Viruješ Luce, do 2220 maraka i 33 venika. Ajde, ajde! Može, kad ću reći, ajde, što te nije udadlo. Ču, ja tebe poljubim. A mora niko ko ljubta, nema niko drugi. Evo, Luce. Dobili smo penziju, stanu, rentu, 2220 maraka i 33 venika. Ja ne razumim, gdje je tvoja penzija? Moja penzija kod Ivanke, rješenje. Šta će ti? Ja ću njega. Ja donijem mu košta? Ja ću njega. Šta ne razumim. Evo vidite. Moju ovu penziju donija men pošta. A ovo je Ivankina. A moju odnija Ivanka. I onda Ivanka odnija Vičuki, a onda Vičuka to sve sad razoputija, pa mi javija. Pa kako Mička znate? Kako neće znat Mička? Jer čula kad sam mu govorio one brojove. Prima sam se toga oma sititi. To švamo svakom napiše. To ti se zove verziker u numeru. Evo tu ti piše kad si rođen, di si rođen, kad ćeš umrit, ne piše. Evo viš, ovdje piše 13.08.44. To znači da je Ivanka rođen 13.08.44. A kad si ti rođen? A jesi. Za rođen da. Ja sam rođen 5.05.41. Zato sam vam piše na mom broju 0505.41. To ti je moj verzikerung numer. A je siguran? A kako neće biti siguran kad Bička kaže. A kako on zna kada sam ja rođen? Nije moj. A nego, jedan Ivanka se zbunija, donija je sve to. Sada znaš kako stojiš vaš. Nije to sve, nije to sve. Ajde. A šta? A jesi pametan. Vidi ona mene pojubla. A malo prije zdržala pištolju perenu. A samo sam te pila, priplašti sačuvat zase. I navra ić i to neš reći gdje iđeš. Vidi ja da ti ne smiješ potegnuti. Ma gdje bi na te potegla, pa nije u mene srce kameno već odvelu da pištol ti je bija prazan, eno pogledaj. Ja, i cijelo vrijeme sam volila i mislila na me dok sam bija u Njemačku. Uvijek. Iljadu sam krunica za te izmolila, Bog mi je svidok. Pa sad teško je, sad znaš šta je Bog vidio i čuja. Hajde, nek ti bude, hajde. Aj, nemoj da se više kune. Bože moj, hvala ti što si nas izbavio od zla. Hvala ćeš se ti Bogu, još nije to sve. Nije sve. Ima još trlala. Da, još ima, zato vodi. Mičuka kaže da ćemo dobiti još 20.000 maraka za ostataka. Jel to moguće? Pa kad sam man, neka bar ima zašta biti man. Čuja man. Švavom je luz i mančava ga sebi uzeja. Odmah ćemo lipo staviti parket i kup tapet. Vidjela ja po sniženju. A ti možeš i zalipti parket na plafon. Zalipit ću ja tebe na plafon. A šta će ta jeftini kod volki novaca? Baš sam se zainatija, sad kad ima novaca kup, najskuplji parket i najljepši tapet. Da jeti čovk nesreća. Kad sam išao u Njemačku, bak sam razmišljao da mi je dobiti milijun maraka. Ja bi pola oma da sirotnu, a pola meni. Ma bit će pola. Ajde. Staš da? 10.000, ajde, pa 10.000, eto sam pritra. Ali ja zaradio 10.000. Ti zaradio milijun. A sirotnja ne dobi ništa, meni malo. Ajde, šta ćeš davat sirotnike, da bom te davali. Moja Luce, zamisli ti dobiti penziju i za ostataka 20.000 maraka i 2220 i 33 veniga. Ej, djava ti venige odmijem. Šta ti uvi protiv veniga govori? Ne, Isusa, kako govorim? A eto, eto, Isusa. Šta ću ja govorit protiv njega kad sam posebne vada, jadan maleša nikada? Eto, Isusa govorim, vidi, kako jadan maleša nikada? Pa ne može svak biti velik, lijep, godan i taj dan. To mora biti onih mali, jadnih dok. Ali nema maraka bez veniga, nema veliki brez malih.
A šta mi da jedan dan promijenu mislu? Marka i Venik, veliki van. A šta će izdajaš da se mišla? To bi isto svoju najbura. U ti odra i kovoj, da se to dobro. Ne znaš ti šta nosi dana, šta nosi noć. Gdje ne voli će? Onako bolje promislim. Jesi ti pametan moj? A dobro, vidja saj pametnih dok sam oda pospiti. Malo je taki. Malo, malo, nađe se ti pokoji. Nađe koji ti pokoji? Ajde, ima doktora, profesora, inženjera. Ti si pokazat da si pametniji od njovi doktora. Ja sam ih izvoza, majku mila. Ime šta bi volila da sam te vidjela kako spristavlja manto pri komisiju. Jesu doktori, a za me su dica. Niko. Aj, kaži kako je ono bila. Ajde, pa kaza sam. Ajde, opet sam. Masa, opet. Molim te. Ajde, dobro, evo, evo. Oni su tako sidili, kao šta sad ti sidiš tu sli. Ajde ti Luce, budi kao ti doktor, pa me pitaj. Ja doktor? E, ajde, pitaj. I šta ti kaže? Ajde, pitaj. Kako? Kako ono? Ajde. Kako ono? Čekaj, ko ste vi, kako ste vi? Ajde, ja ću... Kako si ko? Čekaj. Nije kako si, nego kako ste. Ajde, i moraš strožije to, nisam više Luca, nemoj kakaj dva i pa. Moraš biti doktor njema. Čekaj, evo ja, ulazi sada. A di ulaziš? U salu, u ordinaciju. A kako suš kučka, nisi izašao? Ajde, još ćeš me pitat, evo ja ulazi, gledaj. Kad ste lođe? Opet ona isto piše. Kaj vidiš kako sam uša? Kad ste rođeni? E, tako treba. Rođen sam kad se otelila naša zekulja. Koje godine ste rođeni? Hef, doktor, iste godine kad se rodija mali manje, to je godinu dana prije nek se rodija naš Pere. Sad, šta kažeš? Ani, i, pa šte niht? Tut mi laj žam je. Koga? Ne, di ste rođen? Rođen sam u her doktoru, našu staru kuću, ali ona je sad sorena. Tum! To meni odgovara. Koga imadete? Koga imadete u kući? U obitelji, Luce, obitelji. Koga imadete u vašoj obitelji? U našoj obitelji, her doktor, imamo našeg brata Peru, koga bi prodali za dva veniga. I našu mate Maru, koja je bila dobra žena, sve dok se ja nisam ženio, onda se skroz pokvarila. Nije ona valjala nikad. A to sam i ja reka. Samo sam reka da nisam zna dok se nisam ženija za te. I mene si spomenuo. Je, reka sam da si mi ti onda oči otvorila. Onda vidim da je tako i kod njih, pa sam oni... A, Dum? Dum. Doktor, ne može biti drugšije. Kad mi je i brat Pero, u mene svi lulavi, brat Pero i mater i svi... Čuješ reći, jesi li im kazati da su dica metla na maternu rodbinu? Nije ih zanimalo. Nije zanimalo jer sam ja lud, jel nisam, pa sam se mora napraviti nikom živinom. To je u njih sada moderno tamo. Napraviš se živinom i niko od ništa ne mre. Onda sam se ja napravio našim mackom. Nema lučega magarca. Ja ga jedan put zajaštio. On ugleda drugu magaru. Bacija me, zamalo sam se sve izlomila. Zato sam i rekao da sam macko. Da si dum? Da nisu, dok nisam paćem prst piće sa stola. A sad me ti izbaciš, sad. Pišaj, kaj mišaj. Njemački. Los, ja, her doktor, kaj, ja. A onda sam se zaprte caku. Dobro ti reveš. Sve ti ti čala padne na pamet. Da mi je bilo još kule smršti. Ko zna ti me pija. Moga sam postati glumac. A jesi zapravo reći, pijaski momak pravi glumac. A gdje bi te uzela da nisi naki pijak? Nije bilo cure koja me nije cilo. A ja sam tebe, daj. Sviđaš se. Pa se je ono šetala na dernek u stadion, a ti dođe. A na men bilo ono sivo odijelo. Platio sam ga u Crnoj Gori cilu plaću. I onda ja pitan,
Za koga je divojka? Kad me si zna da će to bolj? A djala sam ja, zna nek tako. Ali što da se ne bija na bacinama? Ne spominji Matetno više. Ne znam da me nade branila neće. A bili smo, brte, baš lipi pas. I ko vrime. Ja vam je od njako je bilo ničega na djete. Ko je ono gore, a? A to je ono bilo kad se pobili Gorčani i Dvojani pa sve rastrali. Nam je tamo dobro došli. Sićaš se, di smo završili? Gajčić. Gajčić. A ko se toga ne sića? Iko. A. O, vi. Ja sam se jutro skupala. A pa kako bilo da ti na kožeru plakne? Znaš da ti to smiraš? A ti da ne znaš na što? A, pravo da trećan uvatla sme na krivu nogu. A nek si ti me živi zdrav. Nije me. Iko, moj, ostala sam ti žena. Uvijek izbijali, dicu izrodili. U braku bili pomisec dana na a drago mi se mašti za te pa... A ne ti pravo reći, a mene nikako prošla volja za to. A zašto to? Pa to, to što piša. Iko. Ja. Kako ono zovu moderno to što ti ne mariš, a kako? Ajde. Ajde. Misliš, seks. I keks. Znala sad da je ništa slatko. Viš ti, lipa je. Viš ti kako u kulturnom stinu ružnim stvarima znaju da ti... Ja, ja, ja. A sve to šuš. Šta šuš? To je te švabe pametne. E, koljik je to naročito razvijeno. Na sri ulice piše seks i šop. Pa šta je to? Trgovna. Tamo nema šta nema. Filmova, muško, žensko, golov. Okle ti to znadeš, a? No šta si tamo radija? Ja nisam valjda ja. Nisam luce. A kako onda znaš sve to? Pa pričali smo. Ko? Dobro da bi Dijana. Koji? Naš? I sela. A ne tako, naš. Nako naše. Pričaju neki Stipe Bubalo iz Ljubuškoga. Kaže, tamo nema šta nema. To... Oni na neke baterije, ovako. Pa filmo, pa neke bebe. Ušala, ovo... Hajde, hajde, piš neka tu. Hajde, staj. A mogu te ništa pitati? Ne se ljuta. Aj, staj se ljuta. To sam spitala. A šta je to? Šta je to grupni? Izgled. Sastanak. Seks, a ludo moja ništa ne znaš. E pa kažeš ti kad znaš. Ajde, čakaj, pa ti to sad kažeš. Oj, ma, vrimena kolkoša. Ajde, ženo Božja, pušti me na mir. Ajde, ajde, lipo mi objasni, pa ću onda... Ajde, tamo iz poledenog kuša, pa se ulaži. Ajde, vidi ga, ajde, reći šta je. Pa kako ću, nije to lako objasni. Ajde. Ajde, dobro, evo, dok ti bilo na priliku da u našu kuću dođe Stipan i Milka, hoću reći, Bože mi prosti, ne daju našu sobu, spadi, spavamo. Onda dođu Anđa i Ante. Onda dođe Roko i ova Jelica. Onda... A dođe li matetna džava ga napravi? Šta je? Da nisam pogrešno rekla što oko jedna ti se. Ništa, ništa, Luce. Da se onda ljutiš. Ljutim se zato što nisam zna da sam toliko lud. Ajde, kako si lud, ka vidi koliko si stvorija. E, ali sam lud od kad sam tebe oženija. A ja mislim da sam najpametniji. Šta ne razumijem, čemu je moja krivica? Za gospu, ona još, moja još ne vidi šta je rekla. Varala sme, Luce!
Bog da mi ruka svenila, ko je ikoga dira osim tebe. Samo sam na te mislila, za te molila. I to smiješ reći ko si oni riči. A koji riči, ja ti ništa ne razumijem. Ma more biti da meni niš privada. A to što cijelo vrijeme spominješ ime čovka koje se pred minom ne smije spominjati, to je više nego privada. Tebi je žao što me nis privada. Meni je drago što te nisam privadila. A mogla si? Ako smo onda ostavija u džavijem selu, u Ladu i Lipu, pa me sad napadaš i sumnjići, žaj. Može biti to, Luce. Može biti, ali ja ovo više ne mogu. Iđem. Uvijek si mora ići, a ja čekam. Ako sa odeš, ja te ne čekala. E, ali ćeš me zaustavljati kad saznaš gdje idem i kako idem. Ne varaš se. Ali čega ćeš... Ajde, di hoćeš, ali ja te ne zaustavljam. A čega ćeš živjeti, Luce? O penzije? O čije penzije? Tvoje, Iko. A stvoritelju, stvoritelju Nemišoviću ti se uposao, vidiš li, koju si zmiju u ovoj ženi stvorija? A dosta i tebe, đavle, pa kledi. Puno si mi jada napravi, a sami još hoćeš i dušu zezni. Okle tebe, duša. Ti imaš samo zmijsko vrida, on se bića da me ne zapuše. Da mogu, to bi uradila. Pa boje, promisli, sve je moj kraj jači. Kako će tvoj kraj biti jači kad ja odem i odnesem penziju? Na to i mislim. Možeš otići, a penzija ostaje meni. Moja penzija tebi. A ti zaboravi da službeno ludu. Se je ludan, imam maraka. Lud si zato što nemaš ni maraka, ni penziju. Šta hoćeš kast? Pošto ti lud, ne mereš predizati marke ni penziju, već to more rad samo tvoj staratelj. Znaš da sam ja tvoj staratelj, sićaš se da si to sam potpisa. Čuj, ja lud, ima staratelja, a staratelj mi luca, a našta sam spavio. Evo ti, Luce, eto ti penzije, evo, na, i maraka ti, eto, i život ti, eto, meni je svega dosta. Bogo, Luce! Daj, miči se, miči se! Skroz se, maka. Iko! Iko, vrati se! More bi da on mene oči samo priplašta. Ako misli ozbiljno, šta ću bez njega i ja patisa? Uvijek mi je bija drag. Neka je na me i sumnja bez razloga. Ajme, meni, Niko! Pa ća, ma ća, mnja, šta si rekla da nije napunje? Koga sam se nasmijao? Ja se mi pripaču pešteno jedna, misliš da sam Irići rekla ostra? Ne, nemoj lagati, kad sam sve čuja ispod prozora, nisam zna da sam tako dobar, a? Nikad ne više ne spomenuo onoga. Ma tetanom, jel? Nikad više, nikad. Dobro, dobro. Dobro, dobro. Doće ima tetna na onih mišeci. A će doći s njim i njegova mara. Pa. Neće niko. Neće niko. Ti i ja i Vertik. Pozdravimo.
nadam se da ste uživali u ovoj predstavi. Ja sam požurio, mislio sam doći na vrijeme, malo sam bio kasnio, zašto? Jer sam zalutao. A onda kad sam ovdje došao i ovo otkrio, mogu kazati da nikad na ljepše mjesto nisam zalutao. Jer poslije ovog plakata nema pred svega, to je baš nesliki naša zastina, ali ovo se našao na Bestibiju objasnije i ovu crku koja je se gradila koliko od 28. godine. I ne znam kad bi ikada je ovdje došao, da nije baš ove prigodine. Baš sam zbog toga vesel i srdačno vas pozdravljam. Isto tako ću kazati da ova priča, kao i još puno ovakvih sličnih, se nalazi u mojim knjigama Legende rodija oko Čipi i Hercegovički zapisi. Ima tu nekoliko primjera kada sam donio, pa dakle možete i te knjige nabaviti ako vas to zanima. Hvala vam, živjeli.